Samantha V, stara 31 godinu, pronađena je mrtva u utorak uveč oko 22 časa u stanu u Vlasotincu, a policija od tada intenzivno traga za njenim dečkom Dejanom R, inače državljaninom Severne Makedonije. Samantin bivši muž, Marijan, star 30 godina, sa kojim ova žena ima dvoje dece, kaže da joj se trag gubi pre više od nedelju dana. Mi smo se razveli pre 2 godine. Otišla je u Vlasotince i tamo se preudala. Od tada po dogovoru sa Centrom za socijalni rad, svakog petka bih vozio decu kod nje, a ona bi ih dovozila nazad. Tako je bilo i 25. marta. Odvezao sam decu, ali me je ispred zgrade sačekao taj Dejan i rekao da deca trenutno ne mogu da ostanu kod njih i kako će mi on uplatiti alimentaciju, potresno govori Marijan. Prema njegovim rečima, deca su više puta pokušavala da stupe u kontakt sa njom, ali bezuspešno. Sinovi su mi rekli da im se ne javlja ni preko poruka, ni poziva, ni preko Vibera. Rekao sam im da je zauzeta i da je puste, da će se javiti. Ni na kraj pameti mi nije bilo što se zapravo desilo, navodi sagovornik. Samantin bivši muž navodi da je za nesreću saznao kada mu je policija upala u kuću. Došao sam u utorak uveče s posla kasno i legao da spavam. U jednom u kuću nam je upala policija. Pitali su me za ime, deca su se preplašila. Zamolio sam ih da mi kažu šta se dešava i tada mi je jedan policajac ispričao da je moja bivša žena pronađena mrtva, navodi Marijan. Bivši Samantin suprug navodi da su deca potresena sa znanjem da mi je majka preminula. Trudim se da im skrenem misli, ali je teško. Kada me ostavila, stari sin mi dobio šećer, pa se sad mnogo plašim za njega zbog ovog saznanja. Prema jednoj verziji, mrtvu ženu u krevetu zatekao je njen stanodavac i poslao policiju, a prema drugoj, to je učinio njen emotivni partner.